Da bi nam deca odrasla u zdrave i dobre ljude, čuli ste u prvom delu jutra, svakako treba raditi sa njima i porodica, škola, društvena zajednica. Međutim, nekako u dobre i prave ljude svakako odrasta se i kroz sport. Odbojka je jedan od takvih sportova, a u našem gradu, boga mi, i ozbiljan sport koji, evo, muški odbojkaški klub Valjevo 014 Gorenje zapravo ove godine igra prvu ligu. Gost jutra je trener Mirko Ristović. Dobro jutro i dobro nam došli. Hvala. Evo, zaista može se reći da su svi sportisti nekako dečaci, devojčice, oni pioniri, pa i odrasli, nekako uglavnom dobri đaci, budu dobri ljudi. Da li ima uticaj sport u tom odgajanju ili je slučajnost? Pa ja mislim da nema tu slučajnosti. Kroz sport nauči da se bore za ono što vole. Mada u poslednje vreme sve više roditelji koriste da kada ne ide dobro u školi, da zabranjaju malo da dolaze na treninge, jer ipak je sport ta ljubav koja nas izdvaja, ljubav prema bilo kom sportu. Kod nas je, na primer, odbojka. Mislim da dečaci i devojčice zavole to mnogo i onda roditelji nemaju neku, da kažem, kako da ih kazne i onda ih kažnjavaju tako. U svojoj nemoći. Pa jeste, nažalost je tako. Svi mi to radimo, nije to samo... Pod uslovom da tu kaznu izdrže do kraja, recimo. Pa dobro, obično to je jedan, dva treninga dok ne dođe neka utakmica, jer prvo svako voli da se takmiči u nečemu. Mislim da roditelji, kao roditelji, treba da posvete malo više deci te pažnje, da vide šta se radi na tim treninzima. I mislim da kroz neki trening u bilo kom sportu učite da mora da se radi da bi se dobio neki rezultat, pa tako i u školi. Naravno, uslov je da budu dobri đaci, ali tako da bi mogli pa da se posveti sport. Odbojka se još zove i akademski sport, pošto većina, da kažem, pošto u odbojci nema toliko novca, da kažem, i inostranstvu i ovde kod nas. I onda svi završavaju fakultete, hvala Bogu. I onda je odbojka čak proglašena jednim od akademskih sportova. Odlično. Evo da kažemo, dakle, vaš tim od ove sezone igra u prvoj ligi, to je već opšte poznata stvar, ali evo da podsjetimo. Prvoj ligi i, boga mi, 6 kola, 6 pobjeda. Šta se to dešava? Je li to slučajnost? Pa nije slučajnost, to je plod jednog rada dugogodišnjeg. Evo, ja već sam treću godinu ovde. Prošle godine smo imali neke pehove, pa nismo uspeli da do kraja uradimo to. Ove godine je cilj plasman u Superligu. Za sad dobro ide. Imali smo 6 kola, 6 pobjeda. Moramo da nastavimo tako, jer u ligi ima 12 ekipa. Znači, 11 utakmice igrate. Svaki kiks je opasan. Za sad smo mi uspešno prebrodili. Da kažem, imamo... Konkurente, drugi, treći, četvrti imaju već po 2 poraza. Tako da mi moramo da održavamo ovaj nivo igre, da završimo prvo ovaj deo polosezone, pošto nam je ostalo još 5 kola. Da kažem, ja se nadam uspešno, trudit ćemo se kroz svaku utakmicu. Mislim da su igrači kao i ja dosta fokusirani na to. Idemo ka cilju postepeno, tako da idemo samo iz utakmice u utakmicu i o tome samo razmišljamo. Evo, koliko sam uspela da vidim na tim nekim rezultatima na internetu, dominirate uglavnom po 3-0 u setovima. Pa nije, mislim... Ne kažem da je svaka utakmica tako završena, ali pa jeste, većina utakmice je završena 3-0. Mi smo samo dobili Partizan u Beogradu 3-2. Međutim, u Partizanu je posle naše pobjede... A si bila očekivanja da pobedite ili da izgubite od Partizana? Kako kad kažemo Partizan, to nam je ono... Pa Partizan je prošle godine krenuo, mislim, imao je jednu mladu selekciju koju je hteo da zadrži, međutim nisu opstali u Superligi sa tom mlađom selekcijom. Ove godine su trebali da budu jedne od glavnih favorita za prvu ligu, pošto su doveli neke igrače kojima, po mom mišljenju, nije mesto tu. Kao što je... Dosta su jači. Dosta su, mnogo su bolji. Onda srednji blok je Turanin. Pa nije, dobili su neke otvorene ugovore kao što smo mi uradili sa Ćosićem.
U Turanin je otišao u Švedsku, dok je Ćuk, koji je van serijski igrač, stvarno, verujte mi, s kim god sam pričao, nismo mogli da verujemo da on igra uopšte u Srbiji. Tako kvalitetan igrač, on je otišao, sad otišao, da li je otišao u Liban ili Italiju, ne znam tačno gde je otišao, znam da je otišao. I zbog toga su oni sad, da kažem, u poslednje malo pale i sa rezultatima. Inače, dok su njih dvojica bili, to je sasvim druga jedna ekipa bila. I kažem, nama je u prvih tih pet kola koje smo odigrali, bilo jedno četiri, da kažem, derbije, koje smo mi uspešno prevazišli. Samo što moramo da shvatimo u glavama da liga nije završena s tim što smo mi njima pobegli dve pobede, nego moramo da idemo iz utakmicu u utakmicu da ne bi sami sebi skakali u grlo, što se kaže. Dobro, za sada ste koji na tabeli? Za sada smo prvi. Prvi, neprikosnoveni naravno. To niste očekivali. Očekivali ste vrh tabele. Očekivali smo vrh tabele. Kažem, nismo mislili da ćemo tako lako, tako brzo da se odvojimo u prvih šest kola. Jer obično tu su prvi i drugi na jednu pobedu, već treći, kao što smo i mi bili prošle godine na dve pobede, da kažemo, od prvog. Međutim, mi moramo da opravdamo sve to i što je grad i što je klub uložio u nas. Mi svojim radom, da kažem, za sad uspevamo. Kažem samo da ostanemo zdravi i čitavi. Mislim da će sve ići kako treba. U preostalih pet kola imali ozbiljnih protivnika od koga ovako zazirete, možda malo pripremate se posebno? Pa nema više posebno. Baš ono što sam pričao, svaka utakmica je bitna. Da li su oni zadnji, predzadnji, da li su drugi, treći na tabeli, mi moramo da idemo na pobedu. Trenutno, da kažem, nam je raspored malo lakši. Idemo u Veliko Gradište, međutim, to Veliko Gradište je uvek nezgodan protivnik. Sutra, ali tako? Da, sutra idemo u 19 časova, igramo u Velikom Gradištu. Oni su prošle godine, mi smo uspeli u prvom delu da ih dobijemo, zato su nas oni posle vratili nam kući, dobili su nas u Valjevu prošle godine. Tako da, u stvari ove godine. Neizvesna je utakmica, dakle. Pa da, mi moramo da shvatimo da svi treniraju, svi igraju, samo mi moramo da pokažemo svoj kvalitet. Tako da, posle toga dolaze nam ekipa Kruševca, ovde u našu halu, u standardnom terminu, subota u 5, pa idemo u Mladenovac protiv ekipe Starčeve, već taj, da kažemo, malo kvalitetni derbi. I oni su vratili par igrača, krenuli su se sa jednom grupom igrača, međutim, počeli su da dovode još igrača. Izgleda da i oni hoće da iskoriste. Pa da, svi hoće da pobede prvog. Mislim, to je normalno. Jesi, ima vam je cilj manje više Superliga ili tako? Pa da, nama je cilj da uđemo u Superligu. Da li kao prvi ili kao drugi kroz baraž, ali nam je bitno da ostvarimo svoj cilj. Odbojkaški klub Valjevo 014 ne čini samo prvi tim, je li tako? To je ipak klubski rad, mlađe ekipe. Pa mi smo, mislim, realno rečeno, mi smo ponosni sa tim što, kažemo, imamo i uspešne te mlađe kategorije. Kažem, počeši od školice odbojke gde radi Đorđe Petrović, sa mnom koji radim s pionirima, kadeti, junior i Nikola Ražnatović, naš kapitan. Za sad imamo dosta uspeha. Kadeti su u svojoj ligi za sad prvi. Nemaju ni jedan poraz. Ja s pionirima nemam ni jedan poraz. Tako da idemo... Šta je to sa odbojkom u Valjevu? Pa ja mislim da se napokon sva ta mučenja i sve to isplatilo. Jer vrlo mali broj polaznika ima u odbojci. Ono što smo pričali, ranije prvo idu na fudbal, košarku, ovde, da kažem, i to plivanje, vaterpolo, odbojka, ima mnogo sportova. Mi se trudimo da svojim kvalitetom izađemo na površinu. Radili smo zadnjih, kažem, od kad postoji klub, klub se zasniva na tim mlađim kategorijama. I u prvoj ekipi, kao što znamo, ima dosta Valjevaca. Tako da trudimo se da taj kvalitet ispliva, za sad ispliva, a ja se nadam da ćemo nastaviti samo tako. Dakle, nema drugih mesta za vas. Očekivanja sutra od utakmice, rekli smo,
Pa očekivanja su velika, mislim, nema... Iako je neizvesna. Da, bilo šta, vrlo je bitno da se izađe sa pobedom. Jer... Svakako idete tamo bez svoje publike, naravno. Pa dobro, mi svuda, kažem, nismo toliko jak klub finansijski da bi sad mi mogli da vodimo naše navijače i tako dalje. Ima tu par ljudi koji uvijek idu sa nama, sa kolima, koji, kažem, ulože svoje neko vreme i novac da bi došli da nas bodre i hvala im na tome. Uvek znači, kad smo igrali u Beogradu, imali dosta ljudi iz Valjeva koji su došli, da kažem, da gledaju. Gde god igramo, trudimo se da obavestimo sve da bi nas gledali, jer nama je njihova podrška neophodna. Što smo rekli, kada je sljedeća utakmica kod nas ovde u hali? Sljedeće subote u standardnom terminu od 17 časova, znači u 5 sati, protiv ekipe Kruševca. Evo, dakle, sljedeće subote da dođemo da vas podržimo, je li tako? A naravno, ove subote vam držimo palče i to je neka vrsta podrške. Hvala vam puno. Hvala tebi na gostovanju u jutarnjem programu. Mnogo uspeha, pa se vidimo ponovo. Hvala. Sa nekim prvacima.